Novo primljeni hangar je namenjen za smeštaj i održavanje vazduhoplova u prvom i drugom nivou održavanja. Hangar je rađen po najvišim svjetskim standardima, tako da nam to omogućava održavanje vazduhoplova u mnogo lakšim uslovima nego koje smo imali do sada, s obzirom da smo do sada održavali tehniku na otvorenom, po kiši i po snegu, i ovim smo prezadovoljni.